Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Pre tri dana, dragi moji, tačnije u sredu četvrte sedmice po Paski, proslavi smo prepolovljenje, dan kada se nađemo na polovini puta od Vaskrsa do pedesetnice. Centralna misao tropara prepolovljenja jeste zapravo Hristov poziv. Svaki koji je žedan, neka dođe k meni i neka pije. Ko od Hristovih savremenika nije bio žedan? Ko od ljudi iz makog perioda hrišćanske istorije nije žedneo za pravim i istinskim vrednostima? Ko od nas danas, osobito danas, ko danas ne žedni za istinom, za ljubavlju, za mirom, pravdom, opraštanjem, strpljenjem? Svi žednimo, svi smo žedni onoga što je pravo, onoga što u sebi nosi smisao i vrednost. Ali izgleda da i dalje sebe okrećemo ka onim izvorima gde niti pitkosti ima, niti možemo sebe ma čime da zadovoljimo zapravo tu svoju iskonsku žeđ da utolimo. Jer jedini pravi izvor jeste Hristos i zato se uvek treba okrenuti njemu. Jer jedino On može da zadovolji tu našu žeđ, žeđ za smislom. I u isti taj dan, kada proslavlja smo prepolovljenje, obasjala nas je i radost velikog praznika svetog Vasilija Ostroškog, slava mu i milost, jednog od onih hristonosnih velikana roda našega, koji je i svoj podvig, ali i svoju misiju među ljudima kojemu je Bog poverio, video jedino i samo u što doslednijem prilaženju Hristu, tom jedinom izvoru pitke vode koja gasi žeđ za istinom. Jer Hristos jeste ta istina. Ali On je ka tom izvoru neprestano svim onim što je činio privodio i povereno mu pastvo. Moleći se za njih, moleći se sa njima, dajući zaista time primer svima onima koji će doći posle njega. I kako su onda mogli drugačije da postupe u ove naše dane, tog istog dana o prazniku prepolovljenja i prazniku svetog Vasilija Ostroškog, kako su mogli drugačije da postupe i mitropolit Amfilohije Crnogorsko-Primorski i vladika Joanikije Budimljansko-Nikšićki, nego da i oni pođu ka izvoru te pitke vode i da povedu narod za sobom? Zaista, šta su učinili i mitropolit Amfilohije sa svojim sveštenicima u Ostrogu i vladika Joanikije sa svojim sveštenicima u Nikšiću, nego da su prilazili Hristu. Prilazili tom izvoru, napajajući i sebe i one oko sebe istinom, mirom i ljubavlju. I zaista, litije u Nikšiću nije moglo da ne bude. Nje jednostavno nije moglo da ne bude, jer nju nije poveo vladika Joanikije, zaista, onaj koji se pokazao kao ispovednik vere, spreman i na mučeništvo,
Ali nije on poveo tu litiju. Litiju je poveo sveti Vasilije Ostroški. A vladika Joanikije je imao dve mogućnosti. Ili da se zakloni iza ili ispod trenutnih okolnosti, ili da vođen verom, ali i pastirskom brigom i ljubavlju, krene i prevaziđe okolnosti. Koliko puta se danas čuje, dragi moji, i koliko često i skoro svi mi koristimo taj izraz pokušavajući da pronađemo neko opravdanje za ono što ne učinismo, pa kažemo usled ovih okolnosti ili pod ovim okolnostima. Zašto smo uvek ispod okolnosti? Zašto ne pokušamo da se izdignemo pa da budemo iznad okolnosti, da budemo jači nego što su to okolnosti? Dakle, vladika Joanikije je upravo učinio to. Imao je smelosti koja je bila hranjena verom i ljubavlju i odgovornošću. Dakle, imao je smelosti da bude iznad okolnosti. Kako i čime? Pitate se i pitate. Ničim drugim, dragi moji, do radošću. Znao je, životno je znao, svojim molitvenim iskustvom i svojim podvigom je znao vladika Joanikije onaj stih iz Cvetnog trioda koji peva i kaže: obećao si, Gospode, da ćeš verujućima podariti radost vode sa izvora nepresušno. I ta radost, Hristova radost koja se izliva i na sve one koji žele za Hristom da idu i Hristom da žive, kao što je u miru sabrala sve one hiljade Nikšićana koji su se okupili da praznuju praznik prepolovljenja, ali i praznik svetog Vasilija Ostroškog, oni su se u istom tom miru posle svetovasiljevske litije u radosti i miru, dakle, razišli svojim kućama. A onda se ustala sa otalog na dnu bunara. I nije bitno da li je to jedan bunar ili je tih, pod znacima navoda, bunara bilo više. Jer ti bunari, em što u sebi nemaju pitku vodu, em što pokušavaju mnogima da zabrane i da krenu ka izvorima vode pitke, a tih izvora, Bogu hvala, svetom Petru Cetinskom i svetom Vasiliju Ostroškom i Arseniju Ždrebaoničkom i Stefanu Piperskom i Simeonu Dajbavskom, tih izvora pitkosti, izvora vode žive, po Vasceloj Crnoj Gori ima sve više i više. I kada se ustajalost sa dna bunara, tada se obično dešava samo jedno. Tada progovara sila. Sila kao izraz nemoći. I vladiku Joanikija, zajedno sa njegovim sveštenicima, te praznične večeri, bolje rečeno noći, privedoše i zatvoriše. Tri dana i tri noći je vladika Joanikije sa svojim sveštenicima proveo u pritvoru. Bogu hvala, Bogu i svetom Vasiliju i svima svetima hvala, vladika i svi njegovi sveštenici su pušteni na slobodu u petak posle ponoći, zapravo to je bila noć između petka i subote. Šta mislite, draga moja braćo i sestre, verovatno se
svako od vas to pitao, kako li je bilo i vladici i njegovim sveštenicima sve to vreme u pritvoru. Niti mogu, niti smem da govorim u njihovo ime. Nisam bio sa njima i zaista nemam pravo da kažem kako su se to oni osjećali. Ali ipak, vera koju delimo, radost koju u sebi nosimo, svi mi, vaskrsnu radost, to mi ipak daje jedno maleno pravo da nešto i ja prosporim o tome i da kažem da je vladici i njegovim sveštenicima verovatno u prvi mah bilo čudno, jer su posle svetlosti oltara, posle svetlosti svetog pričešća, posle svetlosti litije, posle svetlosti kojim su zračila sva ona lica u toj litiji, svih onih ponosnih i čestitih ljudi iz dične Crne Gore i posebno omladine, pravoslavne i one dečice koja je bila oko vladike, sve to odjednom, sva ta svetlost je bila zamenjena onim sivilom betona i hladnoćom. Pa ipak, i taj maleni prostor u kome je bio vladika i ostali maleni prostori gde su bili zatočeni njegovi sveštenici, nisu bili bez svetlosti. Ne. Hristos svoje nikada ne ostavlja. I koliko god da su bili mali, skučeni, tamni, hladni, ti prostori, oni su u sebi imali svetlost. Svetlost vaskrsnog Hrista. I tako je Hristos uzvratio svojima za ljubav i požrtvovanje. Oni nisu hteli da napuste svetlost i svetlost nije napustila njih. Moleći se za njih utamničene i razmišljajući o njima, ne mogoh a da u srce ne prizovem one divne reči svetog Ignjatija Prijančaninova, koji je svaku onu situaciju kada smo u životu raspeti, kada smo na krstu, ovako opisao. Poslušajte reči divnog ruskog bogonosca i arhijereja. Gde god bio, i u samoći ili u društvu ljudi, svetlost i uteha izlivaju se u dušu moju od krsta Hristovog. Greh koji vlada svim bićem mojim ne prestaje mi govoriti: siđi s krsta. Ali avaj, čim siđem s njega, misleći da ću negde van njega naći istinu, survavam se u muku duševnu, talasi smućenja kovitlaju me. Kada siđem s krsta, nađem se bez Hrista. Kako pomoći sebi u ovakvom zlu i tolikom iskušenju? Molim se Hristu da me opet podigne na krst. Molim se i nastojim i sam da se razapnem, budući da sam samim iskustvom naučen da ukoliko nisam razapet, nisam Hristov. Hvala, od srca i duše hvala vladici Joanikiju i njegovim sveštenicima, što nas primerom, živim primerom poučiše kako se postaje Hristov. I naravno, naše molitve za vladiku Joanikije, za mitropolita Amfilohija, ali i za sve sveštenike, sve monake i monakinje, za svu našu braću i sestre, svu omladinu i pogotovo svu dečicu širom Crne Gore, naše molitve za njih ne prestaju, jer znamo da i njihova iskušenja nisu došla svome kraju. Ne, ona čak idu ka određenom ubrzanju, jer oni
koji su danas zaista ponos i dika ne samo Crne Gore, nego vaskolikog srpstva i pravoslavlja. Oni koji krst nose i krstom se ponose, oni i zaslužuju naše neprestane molitve. Ali ne samo molitve, nego i tumačenje svim onim dobronamernim ljudima. A dobronamernih, dragi moji, Bogu hvala, uvek i svuda ima, i na istoku, i na zapadu, i na severu, i na jugu. I tim dobronamernim ljudima, upravo što se ove naše sredine ovde tiče u Americi, mi pokušavamo, od kada su litije krenule, da objasnimo o čemu se zapravo radi. I o litijama, litijama širom Crne Gore, i podgoričkim, i nikšićkim, i budvanskim, i beranskim litijama, i onima u Prijepolju i Andrijevici, i po svim krajevima, zna se i na istoku i na zapadu, jer to zaista predstavlja primer žive i delatne vere, kako se brani Hristos danas, jer reći ne damo svetinje, znači isto tako reći ne damo svetinju života, ne damo svetinju braka, ne damo svetinju porodice, ne damo svetinju naše dece. Sve je to uključeno u tom zaista ispovednom pokliku, ne damo svetinje. I zaista, tih dobronamernih ljudi svuda i na svim stranama ima. I oni još kako budno prate šta se dešava u jednoj zemlji koja sebe demokratijom kiti, a glas demosa, glas naroda, niti želi, niti hoće da čuje, nego se ponaša upravo na jedan besprimeran način. Ali hvala, hvala onima koji imaju svesti i duha u sebi. Hvala policajcima iz Nikšićkog pritvora, jer po rečima vladike Joanikija ponašali su se više nego korektno i pristojno i prema njemu i prema njegovim sveštenicima. Molimo se i za njih, ali isto tako molimo se i za sve one kojima je dat bilo kakav položaj u toj državi. Namerno ne kažem vlast. Dakle, položaj sa koga mogu da odlučuju i šta će biti sa drugim. Neka Gospod njih urazumi. E da bi videli da su istinski vlastodržci jedino oni koji imaju snagu i mudrost da pre svega vladaju sobom. Tek onda možemo za njih reći da oni zaista imaju vlast. Dok to ne nauče, oni će samo biti ljudi na privremenim položajima, koliko god ta privremenost kratko ili dugo trajala. Neka i oni razmisle o tome da je položaj i zvanje čoveka kao bića koje je čelom okrenuto večnosti, jer to znači čovek, čelovjek. Dakle, da je to zaista ono jedino što je vredno truda, ono što nema nikakvu cenu, pa neka i njih orose, ako ne mlazovi, ono barem kapi sa izvora vode žive, ili barem jedna jedina kap. Jer ponekad, dragi moji, i jedna kap može čudo da učini. Hristos voskrese!